Ljudi, danas ponovo igramo Minecraft preživljavanje i da krenemo. Znači, u ovoj epizodi završit ćemo građenje kuće, kokoške. Završit ćemo pravljenje kuće i ako stignemo i ako stignemo da napravimo neku farmu, jer već ostajem bez hrane, ne mogu više, smučile su mi se ove pečurke da ih jedem, dosadne su, znate, mrzim ih da jedem, tako da ćemo napraviti neku farmicu. Evo, da vam odmah kažem, evo, popravio sam vrata, nekako mi bolje sad izgledaju nego ranije, možda nisu ekstra, ali bolje nego ranije, ušto mrzim ovaj zvuk. Ovdje samo ovo i da počnemo. Pokušat ću što brže da napravimo ovu kuću, da bismo imali vremena za tu farmu. Tako da ne znam da li ću moći sad da pričam, a glupo je da ne pričam. Evo, lepo tako. Sad ćemo da požurimo i onda ćemo, ako stignemo, da, dekoraciju moram i to. Neću baš dekorisati super, a možda ostavimo to za neku epizodu tamo, a možda ću ja da dekorišem dok ne snimam. Pa ćemo samo da uđemo u kuću da imamo kako će to da izgleda. Tako. Paf. Udalje ja imam to. Imam ekstra, stavit ću umjesto ovoga. Naravno, ako se nekome svidi ova moja kuća, naravno nemam ništa protiv da neko kopira ovu kuću. Mislim, nije nešto sasvim obična, ali nemam ništa protiv. Tako. Da, znači igramo na normal. Da ne zaboravim ko prošli put kako sam se zeznuo. Evo, primetio sam, već imam 2 subscribera, to je za mene ekstra. Možda nekome glupost. Meni to super. Što da ne, 2 po 2, 4. Još ovo, i to je to. Više neću ovo staklo da stavljam, evo sad počinjemo ovo i to je to, više nećemo nikakav sprat da pravimo. I krov nema šanse sad da stavljam, to je stavit ću onako onaj najobičniji, onaj najobičniji krov, jer nemam vremena stvarno sad da gradim, ništa specijalno. Vidim koliko imam bataka, dobro, izdržat ću, napravit ću neku supu od pečuraka opet, što ja nemam više materijala. To je tako. Ajde. Evo ga. Evo već počinje ovaj klavir da svira. Ko to još voli, brate, ovaj zvuk, to me najviše nervira od svega. Biće malo mračno, ali dobro. Da, farma, šta ćemo sa farmom? Pa ne znam gdje ću da je napravim, ali uređivat ćemo ovdje kuću, uredit ću dvorište, da napravit ću neko dvorište i to ću da uredim sve, opet nema materijala. Uredit ću to dvorište sve, evo ga, bit će nam lepo, još ću baštu da napravim neku super, šta je ovo, ovako ću da zagradim, ovdje kao neka prostorija za krevet i te gluposti. Ovdje se uđe, ne, možda sam trebao drugačije, da ovdje, a ovo da iskopam da bude malo veći ulaz, lepše tako. Da, ovdje ću da stavim ovako i ovo ovdje će biti bračni krevet. A ovdje ćemo staviti jedan običan krevet ako nam dođe neki gost da prespava. Ovdje ću da stavim ogradu, dobro sad nemam, da. Treba mi i ovo da uradim. Sve ovo. Neću da mi bude pod od zemlje, mislim, to je glupo. Lepo ćemo da napravimo daske, ali nećemo ove dark boje, nego uzet ćemo od hrastovine, to će biti, ja mislim da će biti lepo.
Napravit ću tu neki stočić, onako. Ako budem imao u nekoj epizodi, u narednim epizodama kožu, napravit ću i neku sliku, onako čisto radi dekoracije. Biće lepo. Pravit ćemo i rudnike, neki dvorac, tačno je smatračnicu, tako to. Borit ćemo se protiv zombija, imat ćemo neke epizode samo protiv zombija ratovanje. Imat ćemo istraživačke epizode gdje ćemo da istražujemo okolinu, tražit ćemo sela i tako. Biće zanimljivo. I ovdje, samo ne znam koje vrata da stavim. Ne znam koje će dobro izgledati. A dobro, to ćemo da vidimo, polako ćemo i s tim. Tako. Hop. Mislim da ovako lepo izgleda. Ovdje ću da stavimo one prave stepenice. Ovdje sam rekao da će biti ona mala kuhinja. Ništa specijalno. Samo da je imamo. Vidite kako žena gradi kuću. Aha. Lepa kuća. Vidite kako to izgleda. Mada je gore drugačije pošto je ovaj drugi dark boja. Vidite kako je dole, kako ovdje, ali nema veze. Isto je to. Vrata, kakva ćemo vrata? Aha, evo ga. Vrata. Pa ne znam, ako stavim ova, kako izgleda, pa ne izgleda onako. Ali ne mogu da gledam kroz njih. Dobro, stavit ću ova vrata, ajde, kojih šiša. I sad da napravimo zanatski sto. Zanatski sto stavit ćemo ovdje. Da napravimo ovdje mi kamen pećnicu. Pošto ova prostorija namenjena je kao mala radionica. Evo ovdje ću da stavim ovdje i napravimo chest. I to, ajmo 3 chesta. Zeza. 2 i 3 chest. Šta će mi 3? Pa jednostavno treba i tamo i za kuhinju chest. Gdje će biti za hranu i da, trebao sam još jednu pećnicu. Još jedna pećnica. Greška. Još jedna pećnica. Eto ga. Stavit ćemo ovdje. Op. Možda treba i ovdje neka ograda. To ćemo, da, ograda. A da. Ne, već imam. Jer se ovako pravimo ograda. Ne pravi se. Kako se ne pravi ovako ograda? Zar nije se tako pravilo? Ne, ovo su vrata, kapija. Kako se prave? Jo, to je bilo, da li je sad novo ubačeno ovako? Ne. Jo, kako se prave ograde? Da li ovako? Pa unutra ove dve. Da, ovako se prave sad ograde. Sad je drugačije. Ali dobro. Evo materijala, to sam mislio ovako da uradim na tu foru nešto, ovako. Kao to će biti to. Ovdje sam mislio da im kako ulaz stočić. Ali ne bilo kakav, nego stakleni. I to ću da kopam ovako ovdje. Ovo ću da iskopam. Čekaj, da li trebam još? Da napravimo još ovih. Ne, greška. Koliko već snimam. Ja ne verujem da ću stići da napravim baštu. To nije fair. Ova epizoda možda bude dosadna, ali ne bi trebalo. I ovdje napravim ovo. I kako ja sad izađem? Pao je mrak. Sad kako sam mislio sam ovdje stavim baklje. Uzmem staklo. Stavim staklo ovdje i ovdje i stavim ovako. Kao dva stočića. Gdje mi je zanatski sto? Evo ga. Kako sad da napravim znak? Da li je ostalo to isto? Ja mislim da jeste. Jeste.
još jedan ovdje, ovako, super, da ih ima 6 i samo ću ovako da stavim da izgleda kao stočić. I ovako, pitate se možda zašto sam stavio dole baklje, zato što mi glupo da stavljam po kući ovako baklje, ovako mi stočić i onako ima svetlo dole i lepo osvetljeno je, a u kući nema ni jedna baklja. I ovdje da stavim ovo, sada stavimo stepenice, ja mislim da je već prošlo 10 minuta, da stavim stepenice i tu dosta njih, treba će. Tako, sada pokupim ovo. Pa, ako vam se sviđa moja kuća, recite slobodno, napišite u komentar, ovdje mračno. Dobro, stavit ćemo mi prozora još, nije to problem. Evo, za početak stavit ću ovdje baklju i ovdje. Ovdje baklju i ovdje. Tako. I ovdje ću staviti. Sad uništit ćemo i ovaj. I stavit ćemo ovdje ovako i staklo. Eto. Ko neke lampe. I ja mislim da je to za ovu epizodu. Crnac. Vi ga crnac, vi što trči, a? Jeste vidjeli ovo? Gdje? Nestao. Dođi. Šta je? Dođi, aha. Aha, jeste vidjeli? I on će meni noćnu posjetu da pravi. Stoka jedna crna. Vi šta mi uradi? Aj tamo da napravim da jedem. Činija to, ekstra. I imam pečurke, imam. Super. Može sad? Ne može. Moram ovako odvojeno da stavljam. I da jedem. Jami. I stavit ću u moju kuhinju supu. I stavit ću ove dve činije ovako ovdje sa strane. I ja mislim da je to. Da mi lepo završavamo ovu epizodu. Nadam se da ste uživali u ovoj epizodi. Lajkujte, subscribeujte se, ma kako već, pretplatite se jednostavno. I ko voli ove klipove, nek prati i gleda, šta da vam kažem, nego zdravo.